A muškarci o futbolu, lepa tema i dobri gosti. Vodeća svetska platforma za proizvodnju filmova i serija odlučila je da ekranizuje srpski večiti futbolski derbi. Meč Crvene zvezde i Partizana naći će se uskoro na Netflixu, ali iz ugla koji još nismo videli. Snimanje je u toku, kamere ove čuvene platforme, kako znamo, zavirile su i na mesto na koje, recimo, obični mediji nemaju pristup. Postoji mnogo futbolskih derbija u svetu, recimo mečevi Barcelone i Reala, Porta i Benfike, Intera i Juventusa, Lacija i Rome, Arsenala i Čelzija, Manchester City-a i Manchester United-a, River Plate-a i Boca Juniors-a. Da li naš srpski derbi futbolera Crvene zvezde i Partizana postaje novi brend Srbije? Dolaze stranci da ga gledaju. Lično sam se uverio. O svemu tome, sa nekadašnjim futbalerima ovih klubova, Boškom Đurovskim i Miroslavom Vulićevićem. Znači, Boškom Đurovskim iz Crvene zvezde i Miroslavom iz Partizana. Moraš to da kažeš. Pa moram. Predložem, pazi, Zorane, da ti kažem. Ko to ne zna? Ja sam zvezdaš, ti ne moraš se izjasniti. Ja sam zvezdaš. Vulićević se ne ljudi. Utakmice ova dva kluba, ono što znamo, što sam video u istoriji, igraju se skoro blizu 80 godina. E sad, po motivima jedne knjige koja se zove Derbi, autora našeg kolege Dragiša Kovačevića, upravo je recimo snimljena igrana televizijska serija, zove se Derbi u kafani Autokomanda. U njoj je angažovan i jedan od naših gostiju, Boško Đurovski na neki način, angažovan je recimo i selektor Pixi, ako se ne varam, i predlažem da pogledamo taj song koji mnogo govori na lep način o derbiju. Pale se zvezde ko lampioni, stadion od naše pesme zvoni, crveno-beli su šampioni. Je najlepše nebesko telo, naša je zastava ko nebo celo, sve što je najbolje je crno-belo. Život nas na razne strane zavija, svako za svoju ekipu navija. Živimo tako po svojoj želji, kao rivali i prijatelji. Život nas na razne strane savija, svako za svoju ekipu navija. Živimo tako po svojoj želji, kao rivali i prijatelji. A, lepo, Boško. Kako vam se sviđa, momci? Odlično. Da, emocije na virus. Na virus. Ajdemo, Boško, da krenemo od vas. Da li je ovaj derbi Zvezde i Partizana najuzbudljivija i najvažnija, što kažu, derbi kao derbi u svetu futbola? Sigurno da je tako i ova najava. U svetu, celom svetu. Pa ne govorim u svetu, govorim... Razumijem se. Kada o futbolu govorim. Da, jer ova najava da je novi brend, mislim da je brend postoji već 80 godina, tako da i ovo na neki način omaž derbiju. I stvarno sam se naježio gledajući, mislim da i Vule to osjeća, smo nekad špartali na stadionu Jana i na Marakani, tako da stvarno dosta emotivno i raduje me što, eto, na neki način Dragiša Kovačević, vaš kolega, to i kroz knjige koje je pisao derbiju. Poznati kao Gile. Da, i sada na filmsku platnu. Imao sam čast da učestvujem u jednoj epizodi, tako da ćete me gledati. Da, učestvuje i selektor Stojković. Da, ima dosta igrača. Da, dosta igrača. Mislim da je i Bijaković i ostalih. Ali dobro, da ne pričamo sad toliko o filmu. Zvali smo vas da pričamo i ono osnovno pitanje, evo, ja ću ga postaviti Vulićeviću. Beše desni bek, je li tako? Ako se ne varam. Moram na početku da vam postavim ovo pitanje, jer sam ga saznao iz dobro obaveštenih izvora. Kaže, jednom ste igrali derbi i niste znali do kraja utakmice da imate najtežu povredu koju ste dobili u početku utakmice, koju može da dobije jedan fudbaler.
ali od tog adrenalina i od želje za igrom u derbiju, tek ste poste shvatili da li su u pitanju ligamenti ili... Da. Da. Kad je to bilo? Šta je? Koji je derbi? To je bio derbi, a sad ne znam po redu koji Dobro. Je ovaj, večiti, ali sam posle derbija odmah otišao na operacioni sto. Dobro. I ovaj, osjetio sam na početku derbija nešto da mi se čudno desilo u kolenu, povredu, i vidio sam da je nešto malo ozbiljnije, ali što ste vi rekli, to će Boško da potvrdi, taj adrenalin i mada sam ja takav tip, nikad ne bih mogao sebi da oprostim, da kažem, eto, boli me da izađem, da ne odigram taj derbi do kraja. I ovaj, odigrao sam ga sa bolom u kolenu i onda taj adrenalin vas nosi, navijači. Prosto od sebe nisam mogao da zamislim da, eto, boli me koleno da izađem, da ne završim derbi do kraja. Pa ono što se kažu, i onda mi je tad mi je bilo jasno kad kažu derbi si igri sa jednom nogom. Da. Da. Jeste to jedno a je li bilo treme, Boško, posebne pred Partizan? Pa sigurno da, mislim, igrači koji kažu da nemaju tremu, to ja sam, kad sam bio mlad, mogu da vam kažem, kad sam bio počinjao da igram derbije, te, ja sam prvi derbi odigrao i čuo sam Tone Santrača koji se vratio tada u naš i Mocu Vukotića, ovaj, postoji određena trema, ali dok si mlađi, onako čini mi se da je trema manja. Jel, znate šta, ja kad izađem na teren, tamo vidim Duleta Savića, Filipovića, Pižona i Šestić i ostali igrače, i onda smanjim odgovornost, ma kažem, oni će da reše derbi. Ja igram ono što znam i mogu vam reći da je to istina. Kasnije, kada sam postao i kapiten, i to možda i Vule potvrdi, veća odgovornost. Oni klinci očekuju od mene da ja to vodim, recimo, po znacima navoda, i onda veća mi trema bila, čini mi se, u kasnijim godinama, kad treba da preuzmem, nego u mlađim godinama, kada sam bio mlađi. Ali taj osjećaj derbije, ja sam od malena navio za Zvezdu sa Milkom zajedno, tako, da kad jednog dana istrčiš na Marakanu ili na JNA, taj adrenalin, što kaže on, to je nešto stvarno neshvatljivo. To je san za kog malog igrača, malog klinca. Da pitamo Miroslava, pošto je tema, kao što piše na ekranu, naši gledalci vide, pitanje je da li će večiti derbi odrediti pobednika lige, odnosno da li je praksa, a ja mislim da otprilike već nekoliko godina možemo postaviti ovo pitanje, da li derbi po vama odlučuje prvaka države. Misliš na ovaj sada? Ne sada, nego derbi uopšte, kažem. Derbi uopšte. Ovaj sad koji se igra u sredu... Doćemo do toga. Doći ćemo i do njega. Ali derbi kao derbi, utakmica Zvezde i Partizana, dva tima koja već godinama dominiraju u srpskom fudbalu, da li na neki način pobeda ili poraz u tom meču, odnosno bodovi koji su osvojeni ili izgubljeni, utiču na krajnji plasman samog tima? Utiču, matematički ne. Matematički Dobro. Naravno neće odrediti. Svaka utakmica nosi tri boda. Dobro. Ali derbi vam onako malo trasira taj put prema tituli. Jer derbi je ta inicijalna injekcija kapisla koja može da vas vine, koja vam da vetar u leđe i posle kojeg obično ekipe uđu u neku dobru seriju. Jer derbi je derbi, ovo što kaže gospodin Boško, to su velike emocije, možete vi da gledate, eto, ja živim u toj sferi YouTube-a i sve, da vam pričaju derbi, ali dok vi to ne osjetite, dok niste čiste na teren, ne znate šta je derbi. Može da vam kaže, svako da vam prenosi iskustvo, dok vi ne osjetite kao igrač na svojoj koži, to je nemerljivo. I onda sa te strane derbi može da bude ozbiljan vetar u leđa ekipi koja dobije, matematički neće sigurno odrediti. Da, recimo sad, posle ovog derbija ima još 18 kola. Kako je stanje na tabeli na kraju kraja. Apsolutno i to, ali da je taj, da može derbi da bude neki vetar u leđa, apsolutno da. Boško, vaše mišljenje na isto pitanje? Ja isto mislim da derbi u principu ne odlučuje, pogotovo od nas u srpskom prvenstvu. Možda sada odlučuje, ali opet ima utakmice. Ali mislim da ne odlučuje, što kaže Vule, ne odlučuje, odlučuju male utakmice, tako zvane, ali tako. I mislim da je Crvena Zvezda u zadnjih 7-8 godina igrala dobro protiv manjih ekipa, ali tako. A gubila derbi. Pa nije, nismo gubili derbi, ali nismo ni pobeđivali. Bilo su to u principu više nerešenih rezultata, ali igrali smo Partizane, recimo, u tom drugom periodu
baš dobio, osvajao titule, baš pobedena protiv manjih ekipa. Mislim da, da ta motivacija, kada je u pitanju i igara protiv manjih ekipa u našem prvenstvu, ipak na kraju odlučuje ko će biti šampion. A jel vas dvojica, znate u koliko ste derbija učestvovali? Igrali, koliko ste derbija? Ste nekad razmišljali? Ja sam igrao negdje oko 20 derbija. Znači, mislim, ja čitam knjige o derbiji od našeg druga. Mislim, oko 20 derbija. Tu su i prvenstve i kup Jugoslavije u moje vreme. Da, oko 20 derbija. Ja mislim, preko 10 sam igrao. Pa vi ste jedno vreme isto bili kapitelj, je li tako? Jeste, kapitelj. Ja sam baš kapitelj. Ja sam bio trener i osvojili su srećno sudija. A dobro, to pitajte. Mažić sudija, ne sve na penal za nas. A ne sve na penal čije za nas. Rasturili smo ih. Prvo poluvreme nisu znali gde su. To je bilo pre 4-5 godina. Ali je problem što sutak mi se igra dva poluvreme. I sudija ne sve, onda primi gol. Sve na penal za nas, Mažić. Složim bi se sa gospodinom Boškom da su prvo poluvreme bili bolje. To mi je drago. Ali je rezultat konačno bio da. Čekaj, nije bilo vara, jel? Nije bilo vara, to vreme. Ajde, od tih 20, jel ti neki ostao posebno usjećan? Pa ne, ja moram da kažem da mi je ostao usjećan i onaj prvi derbi. To što pa sam pričao, to je bilo, čini mi se, 81. godine, tako, ili 81. da, na stadionu INA. Koliko ste tada imali godina? Tada sam imao, znači, 19, nepunih, 18 i po godina, da, 19 godina i Stanković. Čuveni Stanković. Čuveni Batastane. Na sastanku pre utakmice Đurovski kaže, igraš zadnjeg veznog i štopera i brineš o Sani, o Sandraču. Ja gledam, onako nema, ja nisam uopšte računao da ću da igram. To je iznenađenje. On bio trener koji onako napravi tim u zadnjem momentu i sa nekim iznenađenjima. A bio je strog? A Sandrač nezgoda. Sandrač nezgoda. Igrao sam je protiv njega kasnije, kad je za OFK Beograd igrao isto. To je Kobra bio u šestercu. Sve misliš, imam loptu, kad on ispred tebe da gol. I ja odigram strašnu utakmicu. Sane nije da gol. 0-0 se završilo. Dobro. I meni novinar Sporta kaže, igrač utakmice. Boško Đurović. Da me nagrade, hvala toga. I to, onda su moji iz sela, iz Makedonije, došli da gledaju. Miroslave, koji vi pamtite? Pa prvi, prvi ja mislim. Isto prvi, da, isto prvi. Isto prvi mi je onako, to smo... Kad ste ga igrali? 2016-17, ne znam, ja sam imao, prvi derbi mi je bio samo za poželjeti, što se tiče rezultata, tad je Zvezda promašila dva penala u prvom poluvremenu, su imali dva penala, Lukač je branio oba, sjajno, i mi smo poveli 1-0, Zvezda je značila golom Mrđe 1-1 i onda sam eto sticam u kolo tija centrirao u 91. minuti koji će dao gol za 2-1. A tad nije bilo zaostalno vremena. Samo što je krenulo. Samo što je krenulo zaostalno vremena. Samo što je krenulo. Još nismo mi to bak nego tako da. Još što nije bilo baš. Da. Koji je najnezgodniji igrač iz Zvezde protiv koga si igrao i mora da ga čuvaš? Uf, imala je Zvezda, stvarno dosta nezgodnih igrača. Eto, u jednom trenutku tad je Radonjić krenuo da igra, onako, to je možda najbolji njegov period kad je igrao, on je baš igrao po mojoj strani, onako, nezgodan, brz, hitar, što bi se jedno rekao i vic igrač. Imalo je tu stvarno dosta Ninković u to vreme, Mrđa isto nekad, ja sam ono u defanzivi pa se namesti kod mene, nismo direktno bili, ali imalo je dosta nezgodnih igrača. Kod mene Moca Vukotić. A čuveni Moca. Ono kad padne u 16, to sudija uvijek svira penal. Tako je, sudija svira sve penal. Strašan igrač, promene ritma. Ja ne znam kako nije igrao veći broj utakmica za reprezentaciju, ali to vreme su ovdje bili Jerković i malo i Kuletač imao ću... Da, desetku igrao Jerković iz Hajduka. Jerković iz Hajduka. Bilo su to stvarno, ali Moca Vukotić za mene naj... Kasnije Saša Ilić, ja tako, podsjećao me dugotrajnošću i vernosti Partizanu i bio je veliki kvalitet. Veliki igrač, da. Ali za mene je Moca Vukotić broj jedan. Takva hitrina, takav dribling, takav...
takav osjećaj za igru stvarno se retko rađa. Dobro, dva kluba, Zvezda je bila, zna se, prvak Evrope 1991. godine, kasnije i svjetski prvak. Partizan je igrao onu čuvenu, sećaš se Ostojiću, čuveno finale, tada je se zvalo Lige šampiona protiv Reala Beša. Kup šampiona, da. Sad je Liga šampiona. 66. Kako Beša, ono, Vasović je imao neku... Mi smo poveli 1-0. Poveli 1-0, Vasović je tako. Dobro. E sad, zašto pominjem te uspehe? Ajde, i u 45-u još se vrati. Ne, pa to su dva najvažnija, dva najveća uspeha po meni. Za mene najveći uspeh, bio sam na utakmici, ovoliki sam bio, ne mogu da setim da li je bila 67. ili 68. Da. 6-1 za Zvezdu. O, znam kad je Pavlović dao gol. A da dovršim ovo, znači, bez obzira na te uspehe... Mali si bio. Čekaj, bez obzira na te uspehe, kad se igra derbi, navijači najviše pamte ili vaše uspehe ili vaše greške iz derbija. A recimo, baš ih briga, znaš, ono, u nekom smislu što je neko bio prvak Evrope ili što ste vi osvojili ili pobedili neki strani tim i tako dalje. Pamti se derbi. Odakle to? Zašto to? Pa zato što je... Navijači su podeljeni, jer tako kod nas u Srbiji, u Jugoslaviji, na Zvezdaše i Partizanovce. Nažalost, ostali klubova, jer tako. I onda pobeda i greške ili... fenomenalan gol na derbiju, stvarno, o njemu se priča, o njemu se, je li tako, i normalno je da pamtimo. Ja sam, recimo, imao i dobrih trenutaka, imao sam jednu grešku koju neću da kažem sada, protiv Partizana, i to me nekako i dan danas muči, je li tako. Što neću da kažeš, po šta? Ma šalim se, nisam strašno. Ne, tad smo... Podsjeti nas. Ne, igrali smo remaš, Kuto je bilo kup. Jugoslavi u to vreme i ja dugačku loptu preseku mi tamo novu loptu i Vokri nam da gol i u dvomeču smo, mislim da Partizan bio bolji što je dao gol u gostima, nije bitno, hoću da kažem, i nas lično markira neka greška ili dobar potez, onda imam i dobrih trenutaka kada sam namestio gol protiv Partizana, pa da kad sam po znacima napustio, da Milko da, ja sam mogao da dam gol, pa sam promašio loptu, ja kažem, ja sam pustio i Milko pretrči da gol. Da bude prvi strelac. Da, znam da bude prvi strelac. Tako da, to su te što markiraju i nas i navijače. Ja znam, ja se izvinjam što pričam, ali kao dete znam, Partizanovci, Zvezdaši u osnovnoj školi, profesor, nastavnik fizičko za Partizan navija. I mi se kladimo, kada ih god derbi, ko izgubi, ako pobedi Zvezda, Partizanovci šišaju se do glave. Ovo smije vam kažem. Pa kad je to bilo? Pa to je bilo kad sam bio dete, ja. Kaže, i stvarno, pobedi Zvezda, oni se šišaju. Pobedi Partizan, mi se do glave šišamo. Da, to je, ali to je bilo, to je navijači. Zato je taj derbi interesantan i zato donosi dosta emocija. Tako da... E sad, koliko je bilo važno u derbiju da li se igra na Zvezdinom ili Partizanovom stadionu? Evo, recimo, za vas Partizanovci. Je li bilo važno da igrate na JNA? Da, jeste. Pomislim da je tu i statistika pokazuje odnos pobjede i poraza kad ste na domaćem terenu, tako da... Ali tu Zvezda vodi, da. To morate da kažete. Pa dobro. Ne znam za taj podatak, stvarno. Ne znam, niće ga su ni ne sreće. Ne znam za taj podatak. Ali jesu, stvarno, i njihovi naši navijači su fenomenalno i jesu, ono što se kažu 12 igrač, jesu, to stvarno igra veliku, veliku ulogu, nije presudno, ali da je velika uloga, da ima značaj, da. Inače, Zorane, kad si rekao, samo da te dopunim i da budemo realni i prema Partizanu, pobjeda Crvene zvezde od 6-1, to sam i ja gledao tu utakmicu, tada je čuveni Pavika Miroslav Pavlović dao gol, vodio je Miljan Miljanić, ali je najveća pobjeda ipak Partizana nad Crvenom zvezdom. Je znaš od koliko? Ne. U istoriji. 7-0. 7-1 ili 7-0 ili 7-1. To je bilo nešto partizansko vreme. Pa ti sad kažeš partizansko vreme. Kad je bilo? To je bilo vreme, ja mislim, Bobeka i te generacije. Ali nisam siguran. Ali ajde da te pitam. Najveće uspehe što se tiče Crvene zvezde, posle ćemo reći oko Partizana, stvorila je generacija, odnosno ta razlika u pobedama je nastala u periodu kada je Miljan Miljanić bio
bio trener i onaj njegov krajem 60-ih tim. Oni su krajem 60-ih i početkom 70-ih. I to vreme, da. E sad, Ostojiću, ti sad meni izdiktiraj taj čuveni tim kao zvezdaš. Dujković, Đorić, Jeftić, Pavlović, Dojčinovski, Klinkovski, Antonijević, Ostojić, Lazarević, Ačimović i Đajić. Bravo, majstor. Posle je Antonijević zamenio Janković, koji je bio na pozemici u Mariboru. Znaju. Vidiš čovjeka, a mislim sam da ne znam. A Jeftić, ne znam šta se desilo s Jeftićem, a onda se pojavio Krivokuća kao levi bek. Tako je, bravo, ovo si me iznenadio. Pa tad sam gledao Zvezdu. Mislim da nisam znao. Šta? Pa sam ti rekao da sam bio na toj utakmici kada je bilo 6-1, to je taj tim igrao. Ali nije igrao tada taj tim, ja ti govorim. Igrao je taj tim. Nije, pa čim kaže da je Pavlović dao gol, nisi ga pomenuo. Pavlović, Dojčinovski, Klenkovski, Hafli... A jeste, taj ste. Dobro, idemo dalje. Malo si me poremetio. Da li ste postigli gol u derbiju i jedan i drugi? Ja nisam. U Omladincima, sam trener Omladinaca, u Omladincima sam postigao jedno 2-3 gola, iako sam igrao libera, a kao prvotimac nisam, to mi je... Žal je, žal. A još je šansu da... Bio sam u šansama. Imam, evo da kažem, imao sam jedno 3 zicera. Jedan put oči sa Stojićem da ga lobujem preko... Drugi put Omeroviću glavom prođe pored raklja onako za... I treći put onaj što kažem, ja oduzmem loptu, čini mi se Radanoviću, Nikoli centrira, ja se utrčavam u prazan prostor. Ja sam dosta golova dao, to Vuli se ne sjeća. Ja sam imao taj osjećaj iz drugog plana. I ja imam loptu, Omerović ispred mene, ja gotovo na 2 metara od gola, 2. I ja da dam gol, i ne znam kako sam promašio, ja Milko da, zato sam malo prepričao, pustio sam Milko da da, a ja bi ga dao da sam mogao. Jeste vi dali neki gol? Nisam, ali sam par puta. Nešto ste rekli da ste centrirali? Asistirao sam 2 puta, nisam ni bio u prilici iskreno da dam gol, ali sam 2 puta asistirao. Pa ne može, mi smo ga držali na njegovoj polovini da naša igra. Nisam ni dali, čuvali su me dobro. Dobro, aj sad malo o golmanima, jedno i drugo. Pošto su nam golmani bili česti gosti, recimo bio nam je iz Partizana i Ivica Kralj i Rade Zalad. Po vama, koji su golmani obeležili i jedan i drugi tim? Pa jedan i drugi tim. Koga golmana Partizana najviše ceniš, protiv kojih si igrao? A protiv kojih sam igrao? Pa dobro, ja sam igrao protiv, da kažem, 3. Zalad i Stojić i... I ovo je Omerović, tako živi se, da. Tako da, ne znam ko je, svako na svoj način je bio dobar. Zalad je bio najviši od njih, nekako najstameniji, najkrupniji, da. Omerović je bio dosta hitar, isto nije bio dosta visok, a Ranko Stojić je bio kompletan golman, kasnije je prešao od igre za Dinamo. Ja mislim da tomu nisu oprostili Partizanovci, šalim se. Radi se o trojici stvarno izvanrednih golmana i ličnosti. Ja sam i dan danas, ja sam sa Omerom služio vojsku zajedno u Kovinu, jeste, tako da ja imam lepe uspomene sa njim. Sa Zavodom se i dan danas družim i sa Stojićem pijem kafu često. Jel što je možda neki menadžer? Jeste, on ima svoju agenciju menadžersku. Jeste, nemoj da ga reklamiš. Sa svom trojicom sam... Morate vam platiti reklamu, Stojić, za to. A nisam rekao ime agencije. Nije važno. Mogu da kažem, sam izvinjan sa Ivančevića, da spomenem Ivančevića koji je povredio mog Milka na utakmici u Šapcu, prijateljska utakmica. Igrali smo Partizan Zvezda i Milko je pobegao odbrani Partizana i Ivančević izašao iz 16 metara i odneo ga. Nije hteo, ali tad Milko po ovome ligamente. Zapamtit ću to, ali dužan nam je Miroslav odgovor na ovo tvoje pitanje oko golmana. Pa što se tiče, ja dok sam igrao protiv Zvezde, Zvezda je dosta često menjala golmane. Jednu eru pobeležio Bajković, posle toga već Borjan. A Bajković, da, ovaj Crnogorac. Da, da, posle toga je Borjan onako se iskristalio sa protiv kojih sam ja igrao. U tom trenutku je dosta Zvezda menjala. A što se tiče kod nas u ovoj eri dok sam ja igrao, mislim da je gospodin Dujković možda odbranio 2 penala ili ne, ili samo Milan Lukač na jednom derbiju golman koji je odbranio 2 penala.
Nisam sad, sigurno ne znam, Dujković dalje za Zvezdu. Mislim da Dujković, da. Mislim da su to dva golmana koje su jedine odbranila dva penala na derbi. Lukač je to na tome derbi. Dujković, skoro smo pričali, mi se družimo tamo veterani Zvezde, ba smo skoro pričali da je... Mislim, Stojković je kod nas obeležio ovo stvarno jedno je popu. Kad ste spomenuli veterane, malo pre ste spomenuli i omladince, moramo da vas pitamo, ako sam dobro upućen, omladinci Partizana su jedini ostali u Evropi na neki način. Da, tak, da, da. Kažete nam o čemu se radi? Pa da, što bi se reklo, prezimili smo u Ligi Dobro. Šampiona. To je, mislim, prvi naš omladinski tim u Srbiji koji je dočekao proleće u najkvalitetnijem omladinskom takmičenju. Tako da sad se ukrštamo sa... Ovo je bila staza šampiona država, sada se ukrštamo sa ekipama koje su prošli grupnu fazu Lige šampiona. Ko su mogući protivnici? Pa u ponedjeljak je Žeb, ima Atletico Madrid, ima tu dosta zvučnih Barcelona, dosta zvučnih igrača, tu ponedjeljak je Žeb, pa ćemo da vidimo. Igra se jedna utakmica sad u ovom formatu na ispadanje, igra se 7. ili 8. februara na našem stadionu, tako da očekujemo da ćemo da nastavimo i pobednički niz. Eto, vidite kako vam mi zvezdaši dozvoljamo da reklamiraju svoju utakmicu. Moje pitanje ovako glasi. Izvolite. Ne da mi kažete kad su vas sudije oštetile, nego da mi kažete obrnuto kada su sudije oštetile Partizan u korist Zvezde. Evo ja ću da kažem, opet se vraćamo na Mucu Vukotića. Igramo na Marakani, Rajko Mitić današnji, tako, ovaj pun stadion. Završilo se, čini mi se, 1-1. Ne sjećam se koji je bio rezultat. Aut izvodi Rojević, levi bek Partizana. A ja sad čuvam prostoru mom zadnje veznog Vukotića. I Vukotić, kad sam rekao da je bio hitar, on me izvara me fintom i dobije loptu ovde. Ja odem u levo, on uđe u 16 metara na severu, tamo navijači. I Rajković je igrao centar halfa kod nas libera. I pošto je bio dosta visok, i Moca Vukotić ga ponovo izdribla. Znači, izdribla ga, odnese loptu i Rajković, neću da kažem kako smo ga mi zvali, stavi nogu, ono, penal. I ja u tom momentu molim Boga, sudija, nemoj da sviraš penal, jer ja sam u principu direktan krivac. Jer je prvo mene Moca prevario. I sudija viče, igra. Jao, meni, kažem, hvala ti, igraj kao, ništa nije bilo. A po mene je bio čist penal. Ali, dobro, sudijsko ubeđenje u to vreme... Ja mislim da je on teo da se završi nerešeno, tako da... Vi ste mlađi, u korist Partizana. Da. Pošto ću vas pitati za ovo. A čekaj da mi se što odgovori, da li je on imao takvu situaciju? Iskreno tako nešto da nam je, da kažem, sudija pomogao, ja se ne sećam, stvarno. A igrao je beka, driblali su ga tamo. Imam lično iskustvo da mi gospodin Mažić u jednom trenutku, pa to je početak jednog derbija, oprostio žuti karton. Meni je lično rekao. Oprostio žuti karton? Da. Dobro, to se ne važi. Ali to nije bila neka, nije bila akcija od neke važnosti, da je Zvezda u tom trenutku nešto oštećena. To je neko njegovo ubeđenje, neko mi je baš mi prišao kao, ja sam stvarno u tom trenutku mislio da nisam napravio faul za žuti karton, ali on mi je rekao kao mnogo je rano, smiri se, nemoj da dobiješ karton, kako ćeš da igraš do kraja derbi. Ja sam stvarno mislio. Da, ali eto isto taj Mažić je svirao dva penala za poluvreme protiv Partizana. Pa zato što je normalno kada pobijete i ubijete igrača, kada je penal. A sad ja pričam za Mažić na derbi. Kad je pomogao Partizanu. Ne bio trener, stvarno, on je bio kapitan. 5-6 minut, mi ih davimo tamo, ne mogu da izađu iz 69. I Boačija, centrafora, našeg, čim se da je Milenković, današnji reprezentativac, centrana lopta i on ga, dres, vidi se, ja sa klupe vidi se, znači kad ti povuče za dres, i Mažić kaže, nastavi, ja uđem u teren, bacim sako na njega, da napraviš frku mu ako trener, tako. I meni Mažić prilazi i kaže, poštujem vas, ja mislim da nije bio penal. Ja sam mu svašta rekao kako nije i posle mi izgubimo 1-0, ali stvarno, po meni, i dan danas kažem da je bio penal i stvarno nas je, recimo,
Jesi imao prilike da ga podsjetiš na to? Nisi imao? Ja sam imao sam prilike. Mislio da neću da ga pozdravim u sportskom centru u Staroj Pazovi, ali sam ja ispod gospodina sam ga pozdravio, ali on mi je samo, ako se sećam, rekao, jel niste dobro? Ja sam rekao, nisam, i prođao sam ruku. Trebilo za par meseci. A kažete mi ovaj, ajde komentarišite, nije to bilo često, sad ne mogu da setim, prelaske iz Zvezde u Partizan. A, to je jako interesantno, da. Odlično se setio. Ajde, da ja kažem, to je najveće transfere, tako, mog brata Milkeva, tako. Jeste, to je prelazak u Partizan. A na to sam mislio, da. Da, to je stvarno uzburkalo jugoslovensku javnost, tako, pogotovo navijači Partizan, navijači Zvezde su ga obožavali. I ja, pravo da vam kažem, nisam verovao da će da pređe u Partizan. Ali poslovne sarajevske utakmice, gde se Partizan igrao sa Željezničarom, odlučio je titul i mi sa Sarajevom, i kada je Šajber vratio kolo da se igra, poništio celo kolo da se vrati, Milko nije išao na revanš, nego su kidnapovali ovi iz Partizana. Danas imamo u novinama, u nekim novinama izašlo, čuveni neki Mile Fosna se zvao, davao pare za Partizan. A dobro to, da ne pominjemo sad to kada... Da, ne, ovo je interesantno. Nije predizborna kampanja, neće da pominje. Ne, hoću da kažem, vodili se ga u Prag, tamo su ga smestili u hotel 7 dana, dali mu pare, Milko se vratio i potpisao, ja, dok nije potpisao, ja sam bio kod Sveleta i kod Džaja u kancelariji, ne vjerujemo, dolazi Žota Antonijević, pokojni igrač, koji je bio trener pomoćni u to vreme, on je mnogo Milka voleo. I on kaže, plač, ulazi, ode na Milku. Evo, kad se setim i meni sada emocije. Dobro, ali... Ću da kažem, toliko je to veliki bum bio u fudbalu, da ja mu danas nismo oprostio. Sam rekao, nemoj Milko, ali on je odlučio, ne znam zašto odlučio. Ali je bio veliko pojačanje za Partizan. Kako možeš, nisi mu danas oprostio? Čekaj, zarano, i navijači Partizana, sećam se, posle su i Milka prihvatili. Ja sam malo, gospodin Boško to bolje zna, meni je pričao Milkov sin Mario Đurovski, jer smo igrali u Vojvodini. I malo smo negdje, malo mi je, poznati su mi neki detalji, on mi je pričao o tome kako je to sve bilo. Ja sam, volim da čujem, znate, ovo su neke stvari koje ne možete baš u novinama da pročitate. I baš sam, malo mi je Mario dotakao tu temu i to je stvarno u tom trenutku bilo, to je na dnevniku je, mislim, bilo najavljeno. Da, to je bilo stvarno prva udarna vest tog dana. Pa jeste, bilo sportska vest dana, sigurno. Ali bilo je još, Vasović je recimo igrao, je tako? Onda Stojković najavljeno, Stojković prva skupina. Stojković, tako je. To može... On je igrao sa njim. Ja sam igrao, ali on je već... Prešao pre mene nego što sam ja došao u Partizan i malo znam tu priču isto kako je bila oko Stojkovića. A branio je dobro protiv Zvezde uvek. Kako ste imali sreće kad se setim. Ne, Stojkovića je dobar golman, dobar golman. On je učestvovao na dva svetska prvenstva i jedan golman koji ima dosta utakmica u nacionalnom timu. Milka bio taj transfer. Jeste. Pa ne može baš, mislim, u tom rangu, ali i on se iskristalisao kao jedan od... da kažemo nekih legendih Zvezde i to je isto uzburkalo onako javno. Koji je najgrublji igrač protiv koga si igrao iz Partizana? Pa ja sam uhvatio malo Hatonića. E, Hatonića sam učuveni. Dede, ja da pomenem. Dalje je bilo grublje. On je bio, da. I znate šta, meni je ostao usrećeni Bajro Župić, je isto bio agresivan. Plus jajan igrač, ali toliko agresivan. Jedan puta ja primim loptu na 16 metara i Bajro, ne znamo odakle, izašao. Džono mi odnese loptu, sudija ne svira faul, šutne pored prečke. Ja sam se smrzao isto. Da sam pokušao, da sam stigao da odnesem loptu, ja mislim da bi mi otkinuo i koleno i jedno i drugo. Tako da, tako, ja kažem, Hatunić kažu da je bio dosta grub, ali je bio pošten igrač. U principu u to vreme su bili najoštriji igrači, a kažu u privatnim životu su bili duše, najbolji, duše od ljudi, tako da. A vama ko je bio najbolji? Pa možda javnost, mislim, Džoni Nejlović, levi bek. Mi smo se privatno isto stvarno znali. I ovako pijemo kaficu i sve to, pričamo, okej, stvarno van terena. I desi se situacija da sam ja ležao na terenu i da on prođe pored mene, stoji, prođe pored mene i nogom me u glavu udari i prođe. Onako. Ne dobiju žuti kartu? Ne, naravno nije. Naravno nije, nije vidio sudija. Ali eto, ali sve isto, to kaže Boško, pričamo, sve okej, mislim, ja
normalno, derbi to, ali tako se on tako se isključi tokom derbija, mislim i ja sigurno neću ja da mu dozvolim nikad, ali to je meni banalno, nema sudije, nema ničega, nije on mene udario jako, ali eto, čisto da me onako, što bi se rekao, nešto malo prođi šutno. Imamo manje od dva minuta da završamo. Želim samo da vas pitam na kraju, pošto je danas godišnica smrti legendarnog fudbalera, složit ćete se, i reprezentativca Srbije, Siniše Mihajlovića, kako je vama ostao u sećanju? Ostao mi u sećanju, ja nisam igrao sa njim, ali sećam se onako njegovog karaktera, pobedničkog mentaliteta. On je možda jedan od ključnih igrača za našu svjetsku i evropsku titulu, i njegovi slobodni udarci, i njegova humanost, čini mi se. On je rođen u Hrvatskoj i za vreme rata nekako uspeo da izbalansira, tako da... Eto. Izborova. Vama, a znao je da šutira. Znao da šutira. Pa ja to, ja nisam imao nešto puno prilike sa njim direktno da pričam. Jednom, samo smo se jednom nekad razmenili neke par reči. Sve što znam, što sam tako neku sliku formirao njemu, to je na osnovu medija i tako, i stvarno sviđa mi se kod njega taj stav, nepokolebljiv stav koji je imao. Ali kao igrač? Stoji za reči. Kao igrač, besprekorno, nema što. To je igrač koji je obeležio svetsku javnost, ne samo jugoslovensku i srpsku. Da, mislim, svetsku. On se isprofilisao kao jedan od najboljih levih bekova, štopera. Eto, to kaže jedan Partizanovac, svakan čast. Ništa, polako da završamo. Hvala vam na ovom divnom razgovoru. Hvala vam što ste... Rezultat u sredu, da kažem. Pa hajde da prognoziramo. Pa pobedit će Zvezda, mislim da imamo bolji tim. A ko će pobediti u sredu? Oni su možda u boljoj formi, ali nekako mi imamo bolji tim. Pa dobro, mi zadnjih par utakmica imamo malo mali pad što se tiče rezultata, nisu baš adekvatni. Ja bih volio da bude golova, pa nek pobedi kogu. Ali na našem terenu ja mislim da je to pobeda Partizana. Dobro, vidjet ćemo. Biće nerešeno. Bili su ovo Boško Zurovski i Miroslav Mulićević.